Ovako nema. Nema ništa. Samo što ja keksi. Evo ja te snimio. Kako kupiš flaše. Nije keksi, strašno. Kako kupiš flaše. Dobra, moja Drina, sad ću mi završiti reklasove. Crazy Friday, Black Friday. Drina. To Drina, carica. Ulazimo u zonu sumraka. Ulijevo, udesno. To ispod. To bre, pritni se. Ne treba ništa više. Nemoj alarm pritiskati. To je alarm, nemoj to. Nemoj to. Da pogledaj vam u kameru. Pogledaj u kameru. Kaže, ja izgubio to. Tu će neko ruku. Da. No nemoj se briniti telefonom. Kako nosi koje, što si vadio neka i tamo sanduke za vino.